Ja sam Samir Četković, vozač iz Doma zdravlja Cezin. Radeći svoj posao, obolio sam od koronavirusa. Unazad nekoliko dana, 5, 6 i 7, i više imao sam tešku borbu sa virusom, ne znajući šta me je snašlo. S Eranom kad smo radili teste, onda su mi rekli da je koronavirus zapravo u pitanju. Od svih tih dana ne znam koji je bio teži. Iz dana u dan su jake, teške temperature, tegobe, disanje, sve. Preko jednog mog prijatelja koji radi sa mnom u Domu zdravlja, njemu se javio Mohamed Omerović i rekao je: vidim da u Cazinu imate oboljeli od koronavirusa, ako neko želi da mu pomognem, nek mi se slobodno javi. I tako da je taj mjen prijatelj proslijedio te njegove riječi, vidio sam stvarno u tom da čovjek nudi pomoć. Ja sam se odlučio da mu se javim ovako odmah posle podne. Tako da smo stupili predvečer u kontakt i pitao me za tegobe, ono šta sve osjećam, šta imam. Rekao sam, u tom trenutku sam stvarno imao 38,3 temperaturu i tako. Odmah je krenuo sa terapijom od 40 minuta, zatim malo me je popustalo od toga i onda je rekao ponovo da ponovimo, pa smo ponovili još jedan po 40 minuta i rekao mi da izmjerim temperaturu. Izmjerio sam temperaturu, temperatura je bila 36,4, već sam se osjećao bolje. Iza toga je onda rekao mi je da sam ja malo to više pokupio i da je to teže i da treba nekoliko dana intenzivno da radi sa mnom da mi na takav način pomogne. I evo treći dan kako sam ja stalno 2 puta dnevno sa njim u tim terapijama i to bolje mi je, jako mi je bolje, ali nastavljamo dalje dokle god bude potrebno. Tako mi je rekao. Znači, gospodinu Omeroviću ja vam se zahvaljujem i evo očekujem večeras sa njim ponovo tu novi ciklus terapija. Od srca ti Mohamede, hvala.